najvažnije san. Pa ništa. Ako to nisi regulirao, druže moj, nemaš ništa. Šta ti je? San ti je važniji stani. Da. To nešto. Kad bude imao tu stalno gospodina glumca koji će meni mozak istesterisat hrkanjem, onda nismo na dobrom. Sam si kriv. Sam sam kriv. Znaš, onda kaže Viki kao, znaš, da ti budem iskren, to kaže isto iz ulici. Budem iskren, ona kaže kao zbog Đedovića, sve se ona toliko sekira za Đedovića, nego je bilo, ajde ona možda misle, ponadala se, bit će tu neka kombinacija između mene i nje, dok smo ti i ja bili kao onako na polu raskidu, vidla da od toga nije ništa, pa ajde da se vratim, to ti tako. To ti je surova istina. A onda kao sve razumijem, sve ja kao razumijem, razumijem i ovog, razumijem i onog, razumijem i tebe što nećeš čošak da mijenjaš, razumijem i petu i šest. Ne, odavno ne moram, znači... Znam, zato je meni najpametniji uzeti onaj čošak od Miljani, onaj tamo. Mm-hmm. To mi je bilo, da sam Bog, da sam znao da će biti tako cimanje, vrbanje, prdanje. Čoškovi su najbolji. Trebao sam uzeti ono od Miljane tamo, nit me ko dira, imam svoj krevet, ako hoće ko da se mazi sa mnom u tom krevetu, nek dođe, ako neće, mrš se u pičku. Čoškovi su najbolji. Jebe. Malo fali. Nije srce, nego nisam cijelu noć spavao, pa mi se nakupi živčan sam što nisam spavao. Good morning! Nešto je te. Što si vidno se Lebane, tvoja majica? Lebane, postupno mi mode dizajnir. To jest, znaš kad je trebala Mija doći čak? Čak je bolje da je Mija došla, pa se ne mi cima, boli Miju briga, Mija tamo ostala, ni te kodira, ni bilo šta, pa jajit ne hriće mi pored glavi. Kombinirao kao Viki, da tebi utjeravo. Diva si. Pa u tom momentu, ajde kao. E onda neka ti je tako. Pa znam, tebi će, ti ćeš reći nekad. Nisam ja tu, na kraju ispade ja sam sebi kriv, ali nisam ja sam sebi, eto, opet je Viki meni malo kriv. Mogla mi je reći, pa bi ja opet drugačije kombinirao. Mogla mi reći Viki, je Markan, ja hoću van, ja hoću tamo gdje je Đedović. Onda bi rekao, okej, važi Viki, onda čekaj da vidim ko će mi tu ući u krevet. A ne ona meni samo jednom kaže, je Sale, gluma se s ovom krevetu. Da, jebo, to ti je najveća kazna koju možeš čovjeku da spava Sale, gluma se pored tebe. Pa reći njoj da se vrati. A ko spava na Saletovom krevetu sad? U kojem? U Saletovom. E pa Đedović, ona je kao išla kao da ustupi Đedović, onda su oni se tu u troje izmijenili. Ona se vratila u svoj krevet, Đedović je otišao u Saleta glumca i glumac otišao kod mene. Druže moj, nemoš tako? Ja da sam znao tako, totalno bi drugačije izmijenio. Čak idem po vodu. Samo živčan kako mi to nervio. Sad mene ne tiče, boli mene kurac, jedno, to je bilo onako kao iz polu neke šale, iz prdnje, kažem, a onda prijeđe kod mene, ovaj se primio na to. Ali sad, uprkos to je šala, druže moj, jebote, ako neko, neće i krevet, ja se mogu maziti sa nekim u svom krevetu da ne znam šta. Ja ne volim da dolazim u onaj deo tamo uopšte. Normalno zato, ne, pa i meni se taj počeo, i meni se počeo taj dio. Zato ti uopšte ne prilazim ujutru kad ustanem. I razumijem te srce moje, i razumijem te, svi tamo, počevši od ovoga tu. Pametnjakovića, što misli da... Gade mi se svi tamo. Gade si i meni sada. Da Bog nam da sam očao tamo gdje je Miljana, svoj mir, svoj čošak, svoja energija, svoje sve, a ne tamo... Da, zato ja volim svoj deo. Ne zna se ko ti više misli zlo tamo u tom čošku. Ne zna se ko ti više misli sad, zlo. Sad moj deo mi je nekako najbolji. Imam onaj među prostor za stvari, nemam dodine tačke sa jedinom. Najbolji je taj Miljani čošak. Ovama su mi devojke. Tako da mi je super. Sad si sa šalom napravio haos tamo. Ko ja?
Pa nisam ja Viki, ali ajde. Nego mene uvati isto princip, zato sam rekao, može druže, sve može. Šta ti možeš sa svojom gospođom da budeš, a neko drugi ne može. Druže, sve onda može. Šta si ti, ti iskuplja te krevete, svoji kreveti. To mi je najjače kad neko u nečime kao može nešto, ne može. A neka Viki sa onim... A neka Viki sa onim se svađa. Vidi, ja sve ne bi nikad ni prišao u taj krevet kod nje. Ali ti se ovom... Pa znam. Molim? Napravio sam kurac, babe i kate sam napravio. Nisam napravio ništa. Pa što ti kažeš, glumac? Šta? Hoće da izađe odatle. Ma komplicirani glumac, neće ni glumac i on ima neke svoje... Fonci tvrdoglav jebate. Tvrdoglav isto, ko da je dupli jarac. Dupli bik, sunce ti jebe. Neće on posustati. Neće on, brate moj, ima svoje neke principi isto, ponekad težak u pičku, mate. Anta, jesi pitao? A, ne znam, i Ante isto sad i njemu je odigrala šestica u lotu. Razumiješ me, dobio je tamo taj čošak od Miljane, neće ni Ante sad da ga da. Sad ti kombiniraj. Na kraju ispade svako sretan, a ne znam ti nija šta. Da sačekaš neko da ispadne. Ma ne, treba reći Viki, Viki jebi, onda se vrati pa ćemo drugačije kombinirati to. Prespavila si noć sada, reci izvinite ljudi, ja sam se zabavljamo da se vratim. Onda ti vraćaj Viki. Pa se ti vrati pa će onda kombinirati sa Mijom, pa onda ti odi gdje god hoćeš. Ba da. Neću tako da se igramo. Nek se. Jebi ga, ja ispade kao da ustupim kao... A što se ne bi zamenili glumac i Mija? Sorry, ne znam da li on smeo. Pa neće ni glumac, nije glup. Znaj, glumac za pored vrata nije najbolje. I on će držati neke svoje principe. Pa reći se Viki da se vrati. Ha? Nek se vrati Viki. Pa nek se vrati Viki, ako tu ne dobijem rješenje. Kaže Zola, sad će on kombinirati sa Miljanom. Ne znam ti nija šta, vidjet ćemo živi bil pa vidjeli. A razumijem Miljanu sad da kaže... A gdje onda da pređeš pole Čapljićke da spavaš? Ne. Nego da vratimo sve od samog početka, da resetujemo sve. Da Miljana ipak dođe sa Zolom, da ja odem u Miljanin, da Ante ode tamo gdje je Ante bio, da je, razumiješ? Da Viki, da svi odu tamo na svoje mjesto i samo da se napravi prvi potez. Nek Đedović ode, ne znam nija gdje. Šta ja znam gdje će Đedović? Upala mi je Buba Mara. Jo. Ja kreveta imam, nije u tome stvar, nego ko je pored mene, meni problem. Čak bi sad trebao sa Saletom glumcom promijeniti i reći, onda dobro Sale, onda uzmi ti moj krevet, pa ću ja biti barem na čošku, barem bilo šta. Da. Što ti kažeš, jebao taj čošak tiše, nabije mi sve na kurac tamo. Odvratno, ne zna se ko je pogrešni i odvratni. Sve mi je bolje vamo, i garderober, i ljudi u garderoberu, i sve. Ajde garderober, o tom potom, do garderobera ću ja otići s vremena na vrijeme, pa uzmeš stvari, jebeš to. Ali tamo da više budeš, gadi mi se. No. Svi tamo u čošku. Ne znam se ko ti više kroz prnju želi da ti ga spusti. Da. Pa malo i ovaj, pa malo pređe i Karić u kolosijek, pa ti ga i Karić krene spuštat, pa ti ga... Janjuš svakako živi od toga da ti ga na kulturnjaka spusti. Svi na kulturnjaka da ti ga spusti. A možda Slapir, što oni su sprda drugari. Stalno. Molim? Oni se svi druže. Da štite jedan drugog. Pa svi štite, da. I onda kad ti dođe tako, dođe ti malo player, igrač koji stvarno sam po sebi, ajde ono možda za tebe nezgodan, zato što ti nešto tvoje neke planove poremeti, onda te jebe. Daj da ga spustimo svi redu. Nek se gone svi tri pizde, mater. Abi mi sve na kurac. Pun mi kurac, ja ne znam, ja kad bi neki lik došao ovakav kakav sam ja, sam, ja uopće ne bi gledao da mu ga spuštam i da ga isputavam. Ja bi mu se udružio, brate, bil bi najbolji drugog, brate moj. Ja bi zgotivio takve likove da je neko ko ja. Neko druže, ti si frajer, volim frajere oko sebe, volim da je dobra energija, da je dobar tim, brate, dobro došao. Negotive te uopće bi mi negotiv, zato što se ljubomori jebli svojim mater u pičku svi redu. Da moram tako primitivno priđat. Nabije mi sve na kurac. Džabole te, zašto si ti onaj život? Eto, Zola, zašto on čovjek nije? On nema ni L od ljubomore, čovjek. Jebije s njemu. Ja ga gotim od prvog dana znam, ajde, i ja njemu nisam toliko odvratan. Ovi drugi pucaju od zlobe, ne znam šta ih više puca. Puca ih to što sam ja, koji sam ja, i onda još cijeli moj status, odakle sam, kako živim, sve im smeta.
Onda, znaš kako, ajmo ga na sprdnaču da ga napravimo budalom, a meni mozak 300, radi mi 300 na sad, ne možeš li napraviti budalom, duže moj. Reci Viki da se vrati, pa posle... Pa ne znam, nešto će biti. Nešto će biti. Ovako neće ostati. Nije Sale kriv, ali ovako ne može ostati. A to sam rekao Zoli, nek pita Miljanu, kaže, ajde nešto ću ja s Miljanom skombinirati. Možda da sve vrati, pa ajde. Da, to njima ne odgovara. Samo stvar u tome, ako Đedović ostane, i Sale čak uzme, Sale glumac čak može uzeti krevet od Viki, da bi i Sale imao taj svoj krevet. Na kraju Viki ostade bez kreveta. Tako ti je bilo na samom početku. Razumiješ? Ako Sale glumac pređe u Vikin krevet? Da. A Viki je kod tebe, pa imaće svoj krevet. Da, teoretski nek se oni dvoje zamijeni kraj priče. Što bi Sale dobio taj čošak, nek Sale ode u Vikin krevet. Zašto se tu napravila ta promjena? Treba to reći. Ček, sad ću reći. Sad sam se sjetio. Ja se nisam sjetio to. Ubomara! A Viki, a što ti nisi? Pepice. Daj čošak tamo, Viki. Daj čošak tamo, Viki. Zato što je mator. Pa mator je tvrdoglavi kokurac. Pa tvrdoglavi, šta da mu radim? Kod da je dupli bik. On se zamenio sa Matojom i sad neće da se skloni od mate. Ne, zato što njemu paše taj čošak, ja sve kapiram. Njemu onda pitaj Dina, nek se Dino pobaci tu, ti stavi tamo i vas u Marijanu. Crveni. Pijem sad kafu, neću da mešam. Šta ja da radim? Viki. Ja ne mogu svima vama. Udovoljila sam Đirović od tvog operacije, pustila sam čovjeka tamo da stavim. On se zamenio sa glumcem, ja se vraćala na svoje, ne mogu da napustim glumca tamo zbog glupa, jer neću nima seksualne odnose sa svojom devojkom, da gluma tu spava, pa da ja da spavam, idem napolje. Pa zameni se, vrati se kod njega. A ne mogu, Đedović je čovjek operisao kiču. Pa neka, glumac ode u tvoj krevet i kod njega. Pa glumac je mator tamo, oni imaju seksualne odnose, čovjek hoće privatnost. Ja ide kako ja sam s njim udovoljim, na kraju ja ispušim kurac. Pa nisi, trebala sam pitati. Pa šta imam tebe da pitam? Ona sreće, Marko, ja sam učinio Žarko, dobro čekam. Ajde, sad će Harry Sport da gledamo. Ti si Viki, onda trebala, ostane to. Čekaj, Viki, kada si trebala? Viki, ja sam trebao, da sam zao da ćeš mi ispuši drugi dan, prvo sam odaj kod Miljane. Da sam zao. Trebao sam 100 kombinacija i Mija je čak trebala ode tamo. A ona nije trebala ovako da bude. Da Bog dam da sam uzao Miju tamo, Mija bi bila tamo, nikog ne bi dirala. Jebote, živote, jebu. Jebeš mi sve, treba će mi farba već 24 godine, ja mislim. I, slušaj ovo, pazi sada, teoretski imaš i ovu soluciju. Tudi je glumac i tudi je Viki. Samo ih zamijeniš. Nego se digne se mensur u kurac i kaže neće da glumac bude pored mene dok ja imam seksualne odnose. Svako ima svoje neke planove. Na kraju ispade Miljana, ja sam sebi kriv, trebao sam ono što sam ti rekla, ali ja nisam znao da će mene Viki ispuš drugi dan. Sam ja kriv ovdje, u ovom slučaju Viki kriva. Što je tako napravila plan, mene nije pitala. A što je Viki kriva? Zato što mene, mene je trebala pita. Ja. Sad ću ti, znam čega je Viki kriva? Zato što Viki, ja ti dam sud, ja se skoro zakačim s Miljanom, da bi ti Viki bila tu pored mene, a ti bez pitanja napraviš te među kombinacije, izvini, brat. Jesi skonto? Da, ali šta ti da ti Viki rekla? Da meni Viki rekli, Markane, ja hoću Đedović da ustupim krevet i vrku. Viki,